I velik Buda Rudi, danas imamo i sedmu ulogu rata koja je betina. Malo je ipak veća ova ibica, ali po rata koja je mrčina. Pa vidite vi ovo. Vi ne možete vidjeti, a znači sad ću kad ću prekinuti, opet ću da pomenem vodu i malo ću da li da bude plovak tamo. A po rata koja je mrčina, mi moj. Vidite ovo, vidite vi ovo, Rudi. Ovakvu ibicu još nisam lovio. I ne vaša, Rudi, svi lajkite za ovu veliku, veliku ibicu i slikao sam ju, tako da Rudi vidio se. Evo, Rudi moje, mi smo lijepo nu pomenili vodu, ali pogledajte koliko je ona velika, znači Rudi, neviđeno čudo u ovom počućima ovakva velika ibica, znači jako lijepa ibica. Malo je sad tu malo prostor, zato kad je ona velika i nema toliko prostor, pogledajte vrh repa je vane, a glava je dole. Za par minuta opet ću da pomeni voda, ali vidite, neviđeno čudo velika, crna repka ima crne perare, zašto se ona zove crna repka, vidite, glava je malo velika. Čudo, ima malo veće, ja pogledam im to. Kako se ona lijepo vidi, ja ću ovako da slikam. I onda se vidite. Sad se bude da ovako stavimo u vodu. Znači, neviđeno čudo, moj sami ulov, Rudi. Osmi ulov čekamo. Znači, ulov, osam čekamo. Samo da mi ne ne tam, na ovo, tamo, samo da malo gova tako. Da podignemo. Tako, i sad ćemo mi da puštamo i čekamo osmu ulov. Znači neviđeno veliko čudo uloveno u ovu počećemo. Ovo je najjača ribica, crna repka i kren. Tu vam postoje dvije vrste ribe, znači crna repka, to je ovo, i kren. A krenovi su mali, može biti on veliki, ali mi smo dva mala krena juče ulovili i peko juče. A danas smo ulovili crnu repku. Na kuh, najbolji mamac je kuh. Sad čekamo osmo. Ako bude neka i mi javimo. Ćao. Ili smo šepot. Znači neviđeno čudo. Ovako velika ribe. Nisam znao da imam toliko velika riba. Znači opet sam pomenio vodu. Pije minutu sam pomenio nu vodu. A pogledajte kako je pekašna, lijepa ribica, jedna velika, velika ribica, ali jako luda, vidite koliko je velika. Pogledajte, sad ću ovako malo zbliža da vam slikam. Opa! Samo se smirim se mogu. Ja se mogu lijepo slikati. Evo tako. I vašu te vodu. Znači, ne više na čudo u ovakvim počućima, znači, ovakvim, tu je jako duboko, neviđeno čudo da ima ovakvih velike riba, jer niko ne lovi osim mene. Štapom koji se zove komuji, znači štap se zove komuji, da ne boje ko neko da ne lasem. Evo vidite, komuji štap sa uličom Felic, mislim, sa ovim spolu, samo lun čas spol, znači sa mašinicu spol čas spol, tako da ne znam kako se to izgleda, ali kad bude neka osmi ulov, ako bomo neko ulovili, mi se javimo, vidimo se Rudi, svi like, subscribe. Evo, idemo ovo ribicu sad pustiti tamo u potok, tu veliku moštu ribicu koju smo danas svaki dan i cijeli dan na terenu po ovakvom kišnom dobu. Evo, crni oblak je baš iznad mene. Sad idemo da puštamo ovu veliku ribicu. Tu da ne bu se vata tu gore, pa aj. Tu dođu da je vatim. Pa to bu, ne. Tu uvijek ja puštam. Evo. Sada ona. Evo, otišla ona u svoju jato, vodu žnemo i ne ona tako, vidimo se.